Vučić je ozbiljno inteligentan čovjek, odlično se razume u politiku, ima jedan tip pašićevske beskrupuloznosti, jer je Nikola Pašić bio potpuno beskrupulozan lik, samo što to istorija sada ovako kako je u moderno vreme shvataju malo polira, ali on je došao kao puka sirotinja u Beograd i u roku od par godina postao najbogatiji čovjek u Srbiji. Kako se to dešava? Ili vam liči na nešto što se danas dešava? To samo politika može da donese. Pa da. Samo ne politika, nego zloupotreba politike. To je bitna razlika. Jer sve što može da se upotrebi, može da se zloupotrebi. Nožem možete da reckate slaninu, da ranite dvogodišnjaka, a nože možete i neko da zakoljete. To sviđa mi se te vojvođanske analogije, ja bih upotrebio skalpelo, možete operisati, a možete i zaklati čoveka, ali ovo ko slanine je bolja analogija. Pa gde ste vidjeli da se kolje skalpelom? Mislim, pa... Ne, to nije to u narodnom običaju. Da. U svom slučaju, kako god bilo, zloupotreba političke pozicije je poznata stvar svugde na svetu, to uopšte nije pitanje. Pitanje je samo kako se uspostavlja kontrola nad političarima. I kako je govorio, ja mislim, Mark Twain, političare i pelene treba često menjati i to iz istog razloga. U svom slučaju, to vam je i sa ovim izborima. Nemojte zaboraviti da Vučić potpuno mudro, računajući na beskonačnu pohlepu jednog broja ljudi u politici, ogromnog broja ljudi u politici, je procenio i ovako postupio. Ajde, vi tražite izbore, ja ću ih odmah raspisati. A ovi pohlepni da odmah, pošto istraživanja pokazuju da će u Beogradu pobediti, a njih samo Beograd interesuje. Šta je briga za ostatak Srbije? Mislite nekog interesuje Zrenjanin? Mislite nekog interesuje šta će se desiti u Vojvodini? Apsolutno ne. Njih interesuje Beograd. Znate zašto? Što su u Beogradu pare. Ili što je u Beogradu Vučić najslabiji? Ne, nego što su tamo pare. Povoljna okolnost je što su tamo pare. Ne, nije povoljna. To je glavna okolnost. To je glavna. Glavna. I sad šta se događa? Pošto je procena da će tamo to biti, jer tamo, nemojte zaboraviti, u Beogradu vi imate te klanove koji će to i da finansiraju i da rade na tome da se pobedi, zašto ih onda slede ozbiljne pare. Pa ste, to su stotine miliona, milijarde evra u pitanju, nije to sitniš. I onda, naravno, sad ćemo mi, čim pre izbori, to ćemo pre da se dočepamo vlasti. Naravno, Vučić, znajući da je slab u Beogradu, odradi maestralnu tip mahanja rukom, s jedne strane, udovolji Zapadu, jer ove naravno ne interesuje da primete da na jedan put su kosovske tablice masivno prihvaćene, da je od 1. januara, ne da je dozvoljeno, nego više se nema lepljenja ono preko tablica, stikera i toga, nego jednostavno uđeš s Kosovu, normalno, i tako dalje. Na jedan put sve je to normalizovano i sad je glavno pitanje šta će biti sa sudbinom Beograda. A šta će bi se desilo, evo sad recimo, na jedan put, eto, dobije ta takozvana opozicija Beograda. Šta se menja u životu ljudi u Zrenjaninu? Šta se menja u životima ljudi u Vojvodini? Šta se dešava? Šta se menja u životima ljudi na Kosovu? Šta se menja? Shvataju da je Vučić pobediv i da mu je kraj blizu. Naravno, nije tačno.